Ćao! E sad je ovako zvanično, srećna nam Nova godina i svi ostali praznici koji su bili ovih dana. Ja sam se baš odmorila, baš sam onako, došla sam u fazu da mi je dosadno koliko sam se odmorila, tako da se nadam da ćemo sada onako punom parom krenuti napred zajedno. Ovih dana sam uživala gledajući mnoge druge youtuberke kako pričaju o svojim favoritima prethodne godine i onda sam shvatila da se u stvari zeznula što sam onaj Ride or Die tag snimala, mislim, u decembru, zato što će se neki proizvodi definitivno ponoviti, ali dobro, ja sam išla bukvalno redom, šminkala se po sistemu, ok, stvari za koje se prve hvataš, to je to ono što si negde najduže ili najviše volela. U nekim kategorijama ima nekoliko stvari zato što mislim da su previše različite, a jednako dobre, pa sam onda to ubacila, ali ovaj video će potrajati, tako da krećemo odmah. Prva stvarčica je nešto o čemu vam do sada nisam pričala, zato što to još uvijek nije kod nas u prodaji. I sve sam čekala, pojavit će se, međutim nikako, ja se nadam da će se uskoro pojaviti u Sephori. U pitanju je egg pore jaje, odnosno proizvod koji služi prikrivanju proširenih pora. Znate da je to moj najveći problem kada je koža u pitanju. Ja koristim i njihove one maske, ono kao peeling i masku za proširene pore, a ovo je primer. Ljudi, ovo vrlo čudno izgleda, vrlo. Ali kao da se onako nekako suši i skuplja, ali normalno funkcioniše na koži i vrlo je gusto, a onako na dodir imate osjećaj silikona. Dakle, eto, ako mogu tako nekako da probam da vam dočaram proizvod, meni jako odgovara za ovaj deo ovde i sredinu čela, odnosno ovaj deo između obrve, malo iznad njih, gde mi je taj čuveni problem. Nisam primetila da mi dodatno masti kožu, nisam primetila da mi smeta, odnosno da pravi pomeranje neko pudera i slično, tako da meni zaista odgovara. Kažem, žao mi je, kod nas se ne može kupiti još uvek, ali nadam se da hoće, a znam da po belom svetu može, tako da hajde. Red je bio da vam to kažem. Znam da ćete biti potpuno šokirani. Da, Too Faced Bondi Sway Puder je moj apsolutni izbor cele prošle godine bio i mislim da će tako biti u buduće. Ovaj mi je negde otprilike dovde, sand je boja koju ja najčešće koristim, trenutno mi je za nijansu tamnije, ali koristim i dalje, lepše sam sebi kad sam ipak malo tamnija, može prosto da se prikrije, nije problematično. Što se mene tiče, puder koji radi sve što je meni potrebno kada snimam za vas, dakle zaista lepo pokriva nepravilnosti, sa druge strane nije mi maska, nije mi težak i dalje se iznenadim kad neko kaže, ko ima kožu sličnu moju, kad kaže da mu ne odgovara. Ja prosto ne mogu zamislim da meni ovaj puder ne odgovara. Sa druge strane, recimo, primetila sam da mi Makeup Forever Ultra HD trenutno nikako ne odgovara, a bio mi je odličan u početku, tako da možda zavisi i od perioda u godini. Sljedeća stvarčica, definitivno takođe veliki favorit, u pitanju je Body Sway korektor, mislim da sjajno funkcionišu zajedno. Boja koju ja trenutno koristim je light medium, kada sam bila malo tamnija koristila sam medium, a da su prilično slični, nisu vam neophodna oba. Puder, onaj, odnosno, pardon, korektor na četkicu, za mene sjajna stvar i za podočnjake i za posvetljavanje delova lica koje je potrebno da posvetlim. U posljednje vreme sam primetila da su počeli podočnjaci ipak malo da mi se suše, valjda godine rade svoje. Tako da sam, sad spoiler alert, bit će uskoro uticiju nekim novitetima, recimo Art Deco korektor, vrlo sličan ovom, jako teško mi pada i zaista mi se onako uvuče u sve borice, tako da je to stvar na koju dodatno moram da obratim pažnju, jer nemam dovoljno posla u životu, pa hajde i to. Dobro, kad smo kod Art Deco, a sledeća stvar jeste njihov fixing powder, ovo je puder koji sam definitivno koristila tokom cele godine, providni je potpuno, u stvari ja imam utisak da on ima neku blagu boju. Možda mi se čini, ovde je definitivno ima od Beauty Blendera, zato što tako hvatam boju. Meni je odličan za sve delove lica, počela sam u poslednje vreme kao odvojeno da setujem predeo ispod očiju, ali kad god mi treba, kao odmah i sad, ovo je proizvod koji uzimam. Definitivno mi fiksira šminku, da li prosijam posle 5, 6, 7 sati, ali prosijem tako šta god da stavim. Za mene još uvek nema magične stvari koje kao stavim ujutru i do uveče. Jelice na mestu. Kada su bronzeri u pitanju, tu sam baš imala onako ozbiljnu debatu sama sa sobom, budući da sam dobila, ja ne znam koliko bronzera ove godine, ali sam shvatila da je ovo bronzer koji sam definitivno koristila najviše. U pitanju je Lumsov bronzer. Ovo je ona boja 01 Summertime, budući da su oni izbacili dva bronzera, ali ovaj drugi je bio više highlight. Za mene je ovo stvarčica koja radi sve što ja od bronzera tražim. Ovako možda malo i deluje kao da sija, ali zaista ne, potpuno je mat na koži, nije previše narandžast, a opet je dovoljno topao da moju kožu onako učini malo da deluje zdravije. Ja nisam neki ljubitelj sjajnih bronzera, zato što mislim da nema potrebe mi taj deo lica sija, pogotovo zimi.
A kada je konturisanje u pitanju, i tu sam bila u ozbiljnom problemu, ali definitivno stvar koju sam koristila najduže ove godine jeste Too Faced of Chocolate Soleil bronzer. Ovo znate da, znači, apsolutno je nepotrošiva stvar, pritom miriše na čokoladu, tako da molim lepo. Nije mnogo siv, ali definitivno je, kao što vidite, dosta hladniji od Lumsovog i, kažem, za mene za konturisanje sjajna stvar. Da, naredna dva proizvoda sigurno neće iznenaditi, budući da ste ih gledali u posljednje vrijeme 100 puta. Highlight Mary Luminizer, za mene trenutno najljepši highlight koji imam. Boja upravo ono što ja najviše volim, a to je to nešto kao boja šampanjca, kao svjetlo zlatno, tako nekako. Apsolutno se ne trusim, mislim da ga neću potrošiti nikada, koliko god ga koristila svaki dan, i najčešće ga nanosim četkicom, nemam naviku da highlighter nanosim prstima. I sljedeća stvar, takođe The Balm, u pitanju je rumenilo koje se zove Hot Mama. Taman kad sam rekla da ne postoji rumenilo koje je sad mene kao to ili nijedno, pojavilo se ovo i definitivno me tera da koristim rumenilo svaki dan. Boja podsjeća najviše negde na Nars Orgazam, kajsijasto, malo rozikasto, ali budući da ima zlatne te čestice unutra, nemoj da kažem ni šljokice, onda zato vuče više u kajsiju. Što se mene tiče, ako vam treba jedno rumenilo u životu, ovo, definitivno. Obrve. Za obrve sam koristila svašta nešto, ali proizvod kojim sam se uvek vraćala kad hoću da mi kao obrve budu na mesto, da znam da neće mrdnuti, jeste Colourpop gel za obrve. Boja koju ja koristim jeste Bang & Brunette. Kada jednom ponovo budem poručivala od njih, definitivno ću uzeti i svetliju, za jednu nijansu svetliju, da bih mogla malo ipak da ih mješam, da mi ovaj početni delovi budu ipak malo svetliji. Ali što se mene tiče, za mislim $6 koliko košta, ovo je zaista fantastična stvar. Kad ga stavite, ne mrda dok se ne skine, a pritom se ne suši tom brzinom da ne možete ispraviti greške. Ako ste pogrešili, zaista možete lepo srediti stvar. Baze za oči, znate da ja retko koristim, pomenula sam nedavno ono Maybellinovu, odnosno onaj color tattoo na koji sam potpuno pala u nesvest, ali budući da ga koristim zaista posljednjih mjesec dana, bilo mi malo smiješno da se nalazi u favoritima, ali paleta koja mora da se nađe u favoritima jeste Meet Matte Nude. Moje, možda od svega ovoga, najveće oduševljenje ove godine, definitivno i dalje mislim ono što sam vam rekla u recenziji. Da, ako sam, za ono što sam radila u recenziji, ostavit ću vam dole u opisu. Definitivno mislim da, bez obzira na to da li ste fizičko lice ili profesionalni šminker, da je ovo stvar koja vam je neophodna. Za profesionalne šminkere ovo je nešto što može biti baza bukvalno za sve. Ako se šminkate samo, jel, higijenski u smislu svakodnevne lepote, ovdje ćete naći gotovo sve, eventualno možete da kupite neke monosenke u nekim ozbiljnim bojama ako baš to volite. Jako mi se dopada, čak mi se dopada i više od Trimoni, iako sam po bojama, onako po slikama mislila da će mi se Trimoni više dopasti. I ovo što imam na očima je naravno iz nje, i to je onako look kad hoću da izgledam sebi lepo, pristojno, svedeno, a opet nekako svečano. Uvijek se uhvatim za ovu paletu i trenutno je na 30% popusta u Liliju do 15. januara, tako da sad košta 4.500, inače je 6.500, tako da je osjetna razlika. I to, ako sam dobro ja preračunala, to dođe još jeftinije nego u Americi, tako da sad je prilika koje želi. Ok, imam dva eyelinera, zato što nisam mogla da se odlučim, zato što meni stvarno ova dva eyelinera rade potpuno istu stvar i jako dobru u oba slučaja. Ove godine se promenilo to da sam sa gel eyelinera prešla na ovu formu, odnosno ove koje izgledaju kao markeri. Jednostavnije mi je, nemam četkicu koju prljam, prosto sam se, valjda mi se i ruka negde navikla, i ono što ja tražim od crnog eyelinera jeste da je zaista crn i da je potpuno matija. Ne volim sjajne eyelinere, jer mislim da se to nekako čudno presijava, osim ako nema baš šljokice, ali mislim oni koji ostavljaju sjajan trag, nisam baš oduševljena. Nedavno sam, znate da sam se preselila i izdvajala sam te stvari koje mi više ne trebaju, rekla sam da ću vam snimati ponovo. Između ostalog sam sve eyelinere stavila na gomilu i krenula redom. Kao, ajmo ovaj na desno oko, ovaj na levo, pa da vidimo, i dobar deo mojih eyelinere je otišao, to ćete vidjeti uskoro, ova dva ne mrdaju nigde. Prvi je Too Faced Sketch Marker. Izgleda ovako. Pardon, nešto me muče. Mogli bi malo se razbolim, nisam, ne pametim. A drugi je The Balm, možda sam malo pre tanku liniju povukla da vidite, evo povukla sam drugu pored. Jedini problem koji ja imam sa ova dva eyelinera jeste što imam već neke godinice, pa hoće da mi se uvuku u borice. Jedini način na koji sam ja našla da se to ne dogodi jeste da kada povučem liniju ili malo pridignem ovako kapak pa gledam na dole, gledam da na neki način tu kožu izravnam. Dok se to nije desilo, ako se desi, nije mi to smak sveta, može se skinuti, dodati senka gde je potrebno i zdravo, prijatno.
Maskare, opet imam dve, zato što su dve stvari koje rade dve potpuno različite stvari. Prva je Benefitova, opa, Roller Lash. U pitanju je maskara koja kaže da pre svega podiže trepavice. Meni ona daje one savršene, razdvojene, prirodne, duge i uvijene trepavice. Ima silikonsku kosu, odnosno ono kao, kako se zove, polukružnu četkicu, jako dobra maskara što se mene tiče za svaki dan i pritom sjajna za donje trepavice ako imate problem da njih brljate i prljate, sa ovom maskarom ćete se super snaći. A druga maskara koja mi je svakako favorit jeste, ovo, o njoj sam pričala isto 100 puta, u pitanju je Superstar L'Orealova maskara, ima dva kraja, jedan je beli, drugi je crni. Ovim belim prvo pređemo trepavice da im damo dužinu, a onda prelazimo na ovaj crni deo koji daje gustinu. Vrlo je slična četkica, samo što je ona klasična sa dlačicama, dok je kod Roller Lasha silikonska. Ovo pravi zaista one veštačke trepavice, onako, dovde. Meni je najbolji način da nanesem više slojeva bele, pa onda crnu, ako želim baš jak efekat. Ako nanesem jedan sloj bele i dva crne, nešto nisam baš oduševljena, mislim da počinje malo da se lepe jedna za drugu, ali što se mene tiče, ovo je zaista ozbiljno dobra maskara. Ovaj video ćemo nazvati koliko puta Ana u jednom videu može reći što se mene tiče. Jok, pošto što se vas tiče, pričam ja iz vas. Ne, pričate vi iz mene. Bravo ja. Trepavice. Trenutno imam na očima Aurinu dvojku. Ona mi nije favorit, favorit mi je četvorka, ali kad nema četvorke, uzmem dvojku. Kako u posljednje vreme nisam nalazila četvorku, sad smo kod dvojke. I to je ovo što trenutno imam na očima. Ja imam krupne oči, istaknute oči i onda ako baš stavim neke onako ozbiljne trepavice, imam osjećaj da malo delujem kao travestit. Tako da uvijek biram te neke koje su možda malo mačkastije, prosto malo svedenije. Mada često kad stavim te neke napadne, vi me pohvalite. Ali ja nekako sama sebi nisam. Nisam to ja kad se vidim sa takvim stvarima na sebi. Okej. Prelazimo na karmine. Da, ne, ja vam nisam na početku rekla, danas pričamo samo šminka tema. Sutra pričamo o kozmetici, lakovima za nokte, bebišim stvarima, mislim da bi bilo previše. Karmini koje dugo nisam pominjala, nekako sam imala osjećaj da sam vas u jednom trenutku apsolutno udavila. U pitanju je Colourpop i to je nešto što imam trenutno na usnama. Teškom mukom sam izabrala dva koja najviše volim. Snimala sam vam da možete vidjeti lepo sve na usnama, ostavit ću vam to u opisu. Boja koju trenutno imam na usnama je ova, zove se Biper i to je boja koju možda najviše volim. Još iz one prve ture kada sam naručila neke mini setove, ona me nekako najviše privukla. I druga boja koju obožavam jeste ova Bumble. Čekajte da vam pokažem jednu pored druge. Bumble je nekako vrlo jedinstvena boja, zato sam je ovdje stavila, zato što mislim da možda i ovu Biper, mislim da je možda i moguće naći kod nas nešto slično, ali ovo je potpuno drugačije. Ovo je nešto što je nude, a opet je nekako kajsijasto, a opet je i crveno i ne znam kako da vam dočaram. Jako, jako zanimljiva boja. I ono što se meni jako dopada jeste kombinacija ova dva karmina. Dakle, na veći deo usa, na ivice i onako kao ka sredini stavim Biper, na sam unutrašnji deo stavim ovo, izgleda prelepo. Jedino što je jako važno je da to radite dok je još vlažno, ako se osuši, znam, ako da zablatnjavi i ne liči ni našta. Ovo je stvarčica koju za malo da zaboravim, zato što mi je non stop u torbi. U pitanju Yves Saint Laurent lak za usta, boja je 309. I ovo mi sam vam milion puta pričala, ali zaista ga jako volim. Ovo je nešto kao sjaj za usne koji samo onako pojača prirodnu boju mojih usana. Moje usne jesu prirodno malo tamnije i onda sa ovim tako odu to nešto rozikasto, deluju sveže, deluju hidrirano. Jedino što me miris baš ne oduševljava, malo mi je alkoholni, to mi baš kao, eto, ako moram da rađem šta ne valja, to. I posljednja stvarčica, Carmine, za koju se isto čuje jedno 7 miliona puta od mene, jeste Lumsov iz Lip Loving kolekcije, broj je 03, to je ona kao kremasta linija. Definitivno Carmine mog života kada je svaki dan u pitanju. Carmine koji dovoljno veliku promjenu uredi sa vašim usnama da vi delujete našminkano, a sa druge strane je nešto što bukvalno možete izvući iz torbe i kao popraviti na licu mesta, jer teško da ćete, ne znam šta, pogrešiti sa njim. Predivna nude, kajsija, roze, sve je u jednom. Boja dovoljno kremasta da ne osjećate na usnama, dovoljno kremasta da čini da vaše usne da deluju hidrirano, a sa druge strane traje dovoljno dugo, kažem, budući da je nešto što može da se popravlja kad god. Eto, ja sam se potrudila da ovaj video ne traje baš 2 sata. Kažem, za sutra sam vam spremila kozmetiku, lakove za nokte, bebišine stvari. Ja bih voljela da mi vi dole u komentarima pišete koji su vaši favoriti ove godine, odnosno prethodne, a sad se treba adaptirati na to.
Šta ste vi to najviše voleli, šta ste otkrili prethodne godine, šta mislite da ja treba da otkrijem? I eto, još jednom srećna vam nova godina, srećni vam svima novi početci i vidimo se uskoro. Ćao!